ga Šarenko jede varivo povrće. Izuzetno povrće. Vidite. A tu dole je ko? Strašni crni panter. Izuzetno jak, najjači crni panter, ja mislim najveći, ali Šarenko neće da ustukne. Neće da se skloni. Vidite ovoga strašnog crnog pantera i ovoga Šarenka koji je sve veći i veći. To vam je to. A ovaj crni panter je jako, jako dobar mačak. On ne dira nikoga. Mnogo je veliki, mnogo jak, ali neće da dira. Nije agresivan. Ali je takav da neće da se skloni. A pogledajte vi koliki je on. Pogledajte koliki je on, koliko je on dugačak, čovječe. Da on gleda, ali neće da dira ništa. Šarenko jede. Gleda. O, čuje se ovaj šareni tigar moj. Čuje se šareni tigar. Dej, koliki je ovaj crni panter. Hoće da proba, valjivo. Proba varivo. Vidite kako su se ukrstili u jelu. Šarenko jede mesne proizvode. Ovaj sad ide na povrće, ovaj strašni crni panter. Pogledajte koliki je rep. Pola metra mu je rep, čovječe. Ogromni crni panter, pokrio je ovoga tigra mog, koji tek treba da raste, koji je ogroman, međutim ovaj crni panter ga je pokrio, bukvalno sa repom. Vidite koliki je taj crni strašni panter. Strašni crni panter. Lepo je ručao. Šarenko i dalje jede. I gleda brdo ovoga strašnog crnog pantera. Koliko je jak ovaj crni panter. Gleda i on, čudi se. Vidite ljudi. Vidite koliki sam ja. On je uočio gore jednog rođaka, također crnog pantera. Vidite gore tog crnog pantera, vidite. Vidite crnog pantera. Smatra ga taj mali. Da li je ženka, šta je? Čuje se kaj tigar. Munjevito beži. Munjevito se povlači. Ipak je ovo izuzetno jak panter. Ipak je ovo, ljudi, strašan panter. Vidite koliki. Vidite koliki je to panter sam. Ogroman panter. Razumete? Možda će on čak tu i da odmara. Možda je odlučio da čak odmori malo ovde. Neće, samo izvidio situaciju. Ogromni panter.
strašan crni panter. Najveći mačak od celoj ovoj okolini. Isto strašan, strašan mačak. Ja sam crni panter, ljudi. Pravi panter. Crni, crni panter. Ovo je neki mali panter koji je morao da se povuče, ženka, ja mislim da je. Koja se povukla ispred onoga strašnog pantera. A ovdje ljudi, šta? I šereni koji nevjerovatno i dalje jede čovječe. Koji i dalje jede. Šarenko, šarenko. Ovo je strašni tigar. Ovaj moj tigar jede ovdje ceo dan, vidite kakav je. Ceo dan ovaj tigar jede. To vam je to, ljudi. To je samo tigar. Tigar, bre. Ti pravi tigar. Izuzetan, izuzetan mačak. To, ljudi, veliki pozdrav, veliki pozdrav od mene i od ovoga mog strašnog, strašnog šarenka. Vidite ovaj moj šarenko šta radi. Vidite ga, vidite ga, ovaj moj tigar. Šareni tigar. Veliki pozdrav. Gledali ste kanal Dejan Čupa Art. Hvala što gledate, zapratite, podržite, znači subscribeujte, lajkujte, širite dalje priču. Idemo dalje, radimo. Želim vam puno uspeha, zdravlja, sreće i hvala, hvala još jednom što pratite moj kanal. Vidimo se, čujemo se i veliki, veliki pozdrav. Zdravo, zdravo.